Că sunt ușor, mă arată. Ala! De mine. Am bilo mi smeš, nema vez. Evo, ište da se imam drugari. I onda sam se vratila, zaspala, probudila sam se, nešto rano je bilo i onda sam pogledala gore i videla sam pčele. A, u stvarno? Da, i onda sam odlepila tri komada, dve, tri, tako. I otišla sam u hotel, odmorila na ovom trosedu, čisto malo. Ko je ovo? Marinković. Pa radio. Marinković Savić. I ovaj... I to je to, onda sam se istuširala i to. Spremljala. Ali mi se spava. Mogu, ali neću. Previše sam sređena da bi legla da spava. Ne, sad ovo. Čekaj, ali kada sam je? Išao 9, već spremno. Kako od 9? Pa kad sam usahala, kad je... Tad sam, da, već bila u toku šminkanja. Sad je zvenje pa radio. Znaš ti koji cirkus? Šta? Ne, ne kažem, on je ovako, ovako došao, zagrli, on mene pomazi me po glavi, poljubi obrustu, okej. Nešto ovako, to je on... A teo da sušuš? Da. Pa ko se ne bi ušuškao pored? Šalim. A bilo mu ladno čoveku. Jeste. Da, čak sam ga ponudila da mu dam ćebenice. Da. Ali da dam, ne da podelim. Pa dobro šta je, ovde ste ležali zagrljeni, kak je veze imao? Pa da, kako to veze imao? Pa nisi bola. Meni, na primer, pa nije isto ispod organa i preko organa. Masa, sad je ovako. Evo, sad ovako, ja sad ovako mogu da legnem, a kako to veze imao, sve se vidi. E, me razumeš? Velika je stvar to, ne znam. Kad je ugašeno svetlo i kad neko leži, ako sam ja pokrivena, a ti si otkriven, isto se slika jako čudno. Naprej, sad ova kamera odavde da snimi to, znaš kako će to da izgleda, iako se ne dešava ništa. Razumiješ, a ne da je Bože ispod ovog. Došao Miljan pokrivena s jaknom odavde do ovde, ja stavila ruke gore, mi se Bože sačuje. Znaš, odmah to može da se protumači na neki način. Što su novi radili. Ja sam ja ovde isto pravim na krevetu i to. Kad bavim ovde isto pravim to. Pa naravno, mogu ja da legnem, baš me briga, ali... Ej, ej, ne, ma idi. Još lupa godin, preko legnem. Majo, gdje si Majo, gdje veliki sunce ti jedan. Miki, desi ti. Ti eto, kogod jede. Znači, Mali je hteo da se ugre. Da. Znači, prva korpa. Dobro jutro. Aha, Majo. Molim? Aha. Kurirom. Eto, ništa. Pa kako ste? Dobio korpak. Pa ne bi baš eto tako nazvala, ali... Pedalina. Pedalina? Nije, mi smo drugari. Ja ne volim to da... Ja na primjer, šta? Kako drugari kad te odsušuška? Pa što imam ja s tim? Pa imaš s tim da si ga pustila da sušuška... Znači imaš veliko srce, pa... Da si ga pustila da sušuška, možda bi... se još priljubio, ono, znaš, da bude... Pa... A ko to? Problem. Pa ne, nego... Kje je problem? Čka, čka. Šta onda? Pa ne može bude drugo onda više. Kako može bude drugo da će sušuška? Da. Bila granica, zadnje tvoje. Iskreno. Da, ja idem do granice. Kad hoću. I preskočiš nekada. Dobro, nisi pojela na pasu, što je problem. Pa si stara. Ništa to nema tu drugarstvo nikako. Dvije brine. Pa ovo je drugarstvo, na primjer. Dobro. Pa šta? Razlika je to što ja neću da sušačkam. Da. Pa nije može bude drugo, onda kako može budemo isto? Evo ti druženje, ono ti intimno. Nije, ne. Pa pokušaj. Pokušaj. Pa da je tu drugo, kako je onda drugo? I to što ga pustiš u obraz i to mi je već... Znaš kako kažu, ja, drug, zeki, drug, pa drugo stanje. Pa nisam staro... Kako sam staro moda? Pa ima veze, ali ima veze razlika. Naprimer, sad ti da je poljubiš u obraz. Dobro. Ali ti nećeš da sušuškaš. Neću, ali... Šta pričaš ti, čoveče? Ja pričam ti istinu. Ti kad je poljubiš i zagrliš, ovdje prolaziš kad desi, maki poljubiš. Dobro.
to mi je okej. Okay. A posle, ako ti kao da desi maki pa hoćeš da se ušunjaš, to nije drugarstvo. To ne može bude drugarstvo, iskreno. Maki. Pa dobro, ja sam lepa, mlada, privlačna devojka. Jesi kao pa, to, ali evo mi kažeš da je drugarstvo onda. Zavikice. To je bio takozvani klizeći start. Jesi. S jednom nogom. Da, i dobio je žuti. Žuti. Sledeći je crveni karton. A pa će sobe uleći, sigurno. Pa, ta će da proba baš. Ko? Koka. A on? Kokan. Iz Porviša Boga. Kokan? Meni se ono... Leži do nja. Nego mislio da je Maki bila pod gasom. Nema to veze kod mene, ma kako? Ne, on je mislio, pa i on bio pod gasom. Pa je mislio... Pa je prvo večer bilo tako. I prvo večer bilo tako? Da. I kako je, šta? Pa nije. Nije, nego mu nije dala žuti. Ko nije dala? Ti. Pa ti. A šta pričaš, kako veze ima da će neko da legne pored mene mi se približi ako se ne dešava radnja ili nešto bilo što? Eto, pa dobro. Što ti kažem, granicu? Malo si u pravu, malo nisi, čekaj, čekaj, samo da čujem, molim te ovu. Šta se desilo prvo večer? Šta je radio? Šta se desilo prvo večer? Šta je radio? Ništa, došao ovako. Ajde. E? I rekao, Magice, mi ćemo da spojimo krevete. Da. Pošto neće da mu se Jorgan vuče po ovaj čašapu, dobro. Mislim, verovatno se dečku šalio. Ne verujem sad, možda neću nikog da nešto degradiram i to. Dobro. I onda sam je rekao da od tog posla nema ništa. Dobro. I onda je došao i ovako. Gde? Moj krevet. A, zbog Jorgane te ne spodim. I onda sam je rekao, ju, pa šta radiš tu? Ne može to tako. I ju, šta radiš tu? A da, zamisli, ljude, ali još, da kažem. Pazi, još je bacila rimu. I ju, šta radiš tu? I sluša. Ti ja kažem nešto. Ajde, možda se igramo ovako. Ajde. Da večeras kad bude lego u krevet, kažeš šta si tu lego u vuci se ovamo. I da vidiš samo dva minuta šta će da radi. Nema šanse. I odmah si da ga... Ne, samo vidi šta će da radi. Ja znam šta će da se desiti, pa nemoj za me zajebaš, oče si lud. Pa nemoj ti mene da zajebavaš da je on drug onda. Ako znaš da će da radi nešto. Pa i ona zna da nije. Stvarno zajebaš. Slušaj, znaš kako ne, drugi, i mislim, pa kolega znam da bi tako pomazio, poljubio obraz, zagalje, i to je to. A ništa se nije desilo. Znam ja da konkretizacija se ništa nije... i to. Da, ali ništa, ali ovde mi pričamo o drugarstvu. Neka... A ja sad tebe i Zeki vranim kao drugarstvo, sam. Šta? Ovo je drugarstvo. Dobro. Ko je ovo sam? A. Da. Da, ali nije, evo, ba, nije isto jebano, nemam se jebaš. I ono hoće to da čuje. Ja volim Zeki ovo izgleda. Da, i ono hoće to da čuje. Od Zeki je to. Zna da je tako, da?